Pozdrav dragi moji i evo nas ponovo u moju kuhinju. Ja sam ovdje kao što možete da vidite meso već posolila. Sinoć stavila dosta luka, znači stajalo je, odnosno od juče stoji to u luku i na soli. I to ćemo sad na brzinu da pravimo. Za to nam je potrebno dva luka, sve zavisi koliko vama, za koliko vama osoba ovo treba. I treba nam palenta. Došlo na redu opet palenta. Kod nas, odnosno kod mene u kuhinju se palenta jako često sprema zato što je obožavamo i na razne načine. Pa idemo da na pripremu. I seckaću ovaj luk onako na krupne komade da nam se luk osjeti kad jedemo i kad spremamo. Ovo spremanje ima jako lepu priču za mene, koja mene podsjeća na, eto, na moje djetinjstvo, na mlade dane, kad sam se udala, također su moji od mog supruga isto to spremali, tako da je to starinsko spremanje kad god se klala svinja. I to je, verujte mi, to je toliko ukusno bilo da, ne znam, dok su ovi ljudi što slali svinju, što su spremali i seckali šnicle od svinje, znači pripremali svinju za zamrzivač, naši su ovo spremali i onda smo svi seli za stolom i to jeli. Luka smo iseckali. I sad u tiganju normalno ide ko je imao mast. U to vreme su svi mast imali, tako što i ja imam zadnje moje ovdje. Znači mast moram da pripremam. Sad stavljamo tu mast da se otopi, naravno ko nema mast može i na ulju, ali eto ja, kao što sam rekla, ovako se prepravilo. Stavit ćemo mast da se ugreje, da pre se pripremalo, nije se bilo pripremala palenta, nego se pripremao se kačamak, mada ja ovdje ne mogu da nađem to brašno belo tako da koristim ovu palentu i koristim ovaj žuto brašno meko isto od kukuruzno brašno, tako da ja to nekako mešam. Kad nam se ulje ili mast ugrejalo, dodat ćemo meso koje smo pre toga posolili, oni to direktno pravili, ja sam od juče stavila na, ja volim onako da meso pre toga posolim, pa makar jednu noć da mi stoji. I sad ostavit ćemo to malo da se dinsta. Dok nam se meso pravi, mi ćemo da uzmemo jedan krastavac. Pogledajte kako su mi lepi krastavci ovdje. Ko je gledao video zna da sam ja ovdje stavila dva ova struka krastavca i baš smo se najeli. Znači svaki dan smo imali po ovako jedan krastavac. Dobla. Pogledajte. Ovdje ćemo da stavimo litar vode.
i da kuvamo za našu palentu. Odmah ćemo dodati pola kašike soli. U meso ćemo dodati malo crnog vina. I to ostavimo onako da se krčka. Ja ću da stavim malo više od litra vode. Litar i po, tako nekako. Litar i 4 decilitra. 1,4 decilitra. Bože, 1,4 decilitra sam ja ovdje tačno stavila sad. Ja sam ovdje pripremila brašno i ako vidim da mi je još potrebno, pošto ja palentu uvek radim po osjećaju ili odokativno, kako se to kaže, ja sam ovdje pripremila 2,5 decilitra, vidjeli ste, 250 grama, bože šta mi, 250 grama pomešano brašno, znači palentu i ovu što je onako baš mekana. Ne znam da li. I vidjet ćemo na kraju da li nam je još potrebno i koliko. Kao što sam rekla, ovo i nije neki recept, nego je jednostavno pripremanje na ovaj način meso mene vraća u detinjstvo i ima jako lepu priču. Voda se kuvala i sad ćemo da polako da pravimo ovu palentu ili kačama, kako god. Ja ću prvo sa ovom žicom da mešam kako se ne bi stvarale grudvice i posle idemo sa kašikom. Dodat ćemo još otprilike 50 grama brašna. Dragi moji, meni se čini da treba još brašna, znači dodat ću još oko 50 grama. Ako ne znate kako se kačamak kuva, vi pogledajte moj video, to sam ja odavno postavila, skoro na samom početku, gdje vam ja tamo kažem kako je, mada je bio video katastrofa, baš se vidi da sam početnik, ali tamo sam vam rekla kad je kačamak gotov i kad treba da se skloni sa vatre. Ovo se i tekako krčka ovdje. Evo, dragi moji, kad nam se meso onako kuvalo da nam ovako viljuška uđe unutra i možemo bez noža da je seckamo. Kod mene još malo, znači još oko 5 minuta i od vina, pogledajte, napravila se već sosa. Vino i masti. I sad pred kraj dodat ćemo ovaj luk, samo što ću ja da čekam još jedno 5 minuta zbog mesa, da mi se još malo to dinsta. Sad je meso gotovo. Sad ćemo da dodamo ovaj luk.
Salatu sam baš onako pravila na seoski način, bez ikog i kakvog i takve dekoracije. Samo sa soli. I paradajz ćemo staviti malo ulja. Na krastavce malo sirće. I naša salata je gotova. U kačamak ide jedna kriška tvrdog sira. Kad bi bio ovčji sir, bio bi još bolji, ali nažalost nemam. Napravit ćemo malo ovdje udubljenje. I sad ćemo da prelijemo sve ovo preko ove palente ili preko kačamaka. Nekog zeleniša, obavezno, pre smo imali u baštu, ja sad nažalost nisam išla da skupljam. Peršuna. Dok ljudi nisu završili posao, ovo ide u furunu, pre se ložila vatra i ovo je išlo u furunu. Naš ručak ili večera je gotova. Ovako se to stavilo lonac na stolu i svi su uzeli koliko je kome trebalo. Nadam se da vam se ova samo ideja sviđa i do nekog sljedećeg druženja. Ćao i prijatno! Tako, neko je to dodao još nekog jogurta ili kajmaka. Ili krem sir. Tako. Sošac. Ajmo prijatno i do sljedećeg druženja. Ćao!